Zašto mi mangupe vetre, pesmice kradeš kuta? Zato što svaku tresem, ko suve krave vlad. Ah, zašto, zašto ih treseš, tražiš li kukolj u njima? Istresam reči o meni, redom ih čitam svima. Vetar je tu, bez torbe i šapa, šulja se tiho, ko mačija šapa. Prepun je priča, ko moja bata, šapuće nešto do samoga mraka. Naš brana nije znao da vetar južnjak rođenog ima brata, a to je ljuti severac koji širom otvori vrata i zgrabi pesmu sa stola, u modre visine ode. Za njim polete južnjak, vraćaj mi pesmu rode. Dva su se vetra tukla iznad proplanka gola. Na kraju nastrada pesma, ostade svakom po pola.